Au, brate! Bit je najbitnija. Nije to bilo što je čustvo u Rokiju. Evo te žalecu. Znači, uvijek u biti sigurno je. U biti sigurno je. Ovako, nema sigurno ovaj nastup kao što je na prekamalu. Ali bit je isti. Ne koristi mi je ovaj doktor. Au, što me boli, brat. Kratko, gare. Gare. I dalje. A? I dalje. Nešto mi je ovdje zabagovalo. Razočarala si me malo prije. Predio ćeš da budeš moj gost jedno dva dana da vidim... Malo pre? Zašto? Pa vidi, ako sam ja tvoj najbolji prijatelj. Ako ti kažem, lezi, spava i pusti... Stvari koje su ti danas rekli, ti rekli 15 puta pre toga. Ako ti ja kažem, lezi, spavaj. Nisi mi tako rekao, bio si ja sam rekao, nemoj, da. Zato što si me iznervirala, počela si da pričaš kako se ja plašim srijede, četvrtak. Mene, draga Maja, zabolje kurac i za srijedu i četvrtak. I mi pitanje novinara je bilo čega. Jel razumiješ? Odlično me zabolje kurac. Ako si ti ta koja je rekla da ti je strah dominacija, ne prebacuj na mene. Kao danas što su radili. Ne prebacuj na mene, onda ne prebacuj da ustaješ iz kreveta, da ideš da se jadaš u banju. Moji roditelji misle da ja živim... Nego pričaš sa mnom normalno, a ne sa Banetom, druže. Moji prijatelji smatruju da živim vrlo skromno, normalno. Sad, ako hoćeš ti se jadaj svim drugim, da ti je teško, da ne znam ja što te napadaju svi, da ti je loše od njihovih napada, ti se onda jadaj nekom drugom, meni ne može. Ti si bio nervozan. Dobro. Ti si bio nervozan. Onda legnjaš, spavaš. Nisam mogla da spavam. Okej. Majo, u redu. Kako da spavam u ovom stanju? Ne, ja sam ti rekao. Mene da kogod napade, mene boli kurac za njih. Ako ne možeš da izdržiš, ako ne možeš da izdržiš da te napade, onda prijatelju, onda sjediš, piješ kafe, ne pričaš nikome ništa, ne komentarišeš nikog, ako ne možeš, kažeš, ne mogu da se borim više sa njima i kraj. Tako radiš. A ne meni da prebacuješ. Kako mene boli kurac. Da, mišljenje njihovo zabolje me kurac za njihovo mišljenje. Odlično me zabolje kurac. Ti radiš što god misliš da treba da radiš i to je to. Nije, nego si ti bio nervozan. Ja ti se miješati neću. Što pričaš ti sad? Rekao sam. Obrši obru. Šta si se usavio tamo? Uđi vam. Nemoj, pusti. Treba živjeti bez limita i bez strahova. A kao počeo si ono tvoje, iznervirao si se, šta si skapirao? Znači što duži i što loši. Ne možeš se njima hvala. Bukvalno tri nema više, znaš što možeš? Tri.